I gde ste ljudi, sada snimamo Zulu posle 100 godina, odavno nisam snimao i sada snimamo jedan kratak klip gde ćemo da otvaramo chestove za skinove, to jest za pare od 12.500. Idemo u store, najobičnije, to jest najmanje ove bronzane dekove, to su i najboljih dekova po meni. I njih će da otvaramo. I to 6 komada. Buj! Yes! Prvi dek, rare. Ekstra! Drugi, solidan. To, brate, iz FN Fall, to! Tu sam planirao pušku da kupim, imao sam, to je jedna od meni najboljih pušaka, FN Fall. Idemo na treći common, sve common i jedan common na kraju, AVP u RX 160, uff, dalje na četvrti, ja mislim, uncommon, rare, morate da je nešto dobro za rare, FM Fall, ništa to mi ne treba, Scar M5, M4A1, dobro, solidno, dalje, common, rare, imamo rare. Zigana i Dragunov i za M3 ekstra i za Colt 1911 ekstra. Common, sve common kartice. Sinak, kakva nišančina, brate, za MP7, za Luger P08, dobar skin i za RX 160. To je to. Jedno od najboljih. Sam dobio, ovde nemam skoro ništa što mi je dobro, ovde mi idemo na customiz, sa njom sam dobio laser, tek sam sad provalio, sam dobio još nešto dobro za jednako, koji je bolji, da li ovaj ili ovaj, ovaj mi nekako za rani bolji, više mi sviđa, druga su ništa za Chris Vector, ništa za Kalaš, ovaj dobar skin, ne sviđa mi se nešto kao grani. Zemljam, evo ga, brate mili, da li je bolji ovaj? Ne, ovaj je 100 puta bolji, ekstra brate, što kad bi dobio neki laser za, i ja, uff, kako lepo, napokon sam očekivao nešto, znači ja toliko imam ovih kartica da je to nemoguće, skoro bi sve kartice ne trebaju, ali vredi mi samo ovaj FNF, dalje vrede mi samo ovde još neke, nešto, na primjer, ovi prigušivači, ali ne, za njenu pušku, ovo za FN Farm mi vredi, za M4A1 najviše, za Kalaš, ne znam, za, dobro imam samo dva, ovaj za UTS-15 mi je dobar, za, šta imamo još, za Zigano imamo ovo dobro, za HK417, ali je Europe, ovaj glup, ovaj običan. Za Colt imam solidno. AK47 isto, ako nisam rekao. Evo ga za Colt. Ovo su sada im MP7, ne znam šta je beše to, MP7, sad će da vidim. MP7, ići ću u Mine. MP7 evo, a ne, ovo je MP9, to je znači ona mala puškica, MP7 ja mislim zove MP7, evo je MP7, mnogo daleko, dobacuje s metkom, mobility ekstra, brzo se repetira, jačina metka solidna, 30 metkova staje, baca ne baš puno, ekstra nišančina za nju, znači možda još kad bi imala nešto za MP7, bilo bi ekstra. I to će da bude to od ovog videa, vidimo se, šani se, samo ću još nešto da vidim. Eto, znači ekstra, brate, ovo sam teo da dobijem, ali
Solid, solidno. Neki put i volim da koristim šotku ovu, ali slabo. Sad imam multi sa 15, bolje sam dobio za nju. M-ku obožavam, znači bože kad bi dobio prigušivač ili laser za nju. UTS sa 15 ekstra, dobro ovaj Chris Spectre mene zanima, AK-47 i njega obožavam i FM-Fal. Znači FM-Fal i AK-47 su mi najomiljenije puške i ova M-ka, zato kad je dobra sam, ali AK-47 i FM-Fal najbolje. Kad bi dobio još nešto za FM-Fal, bilo bi ekstra. To je to. Pozdrav od Pere i ćao ljudi!